koliko je dosadno u školi. Samo kad bi mogao da ustanem i da prankujem nastavnicu ili tako nešto. Uskoro se završava čas, ali stani, ja moram napraviti neku glupost. Ustaćemo sad kod nastavnice i imam da joj prdnemo na facu. O ne, ja sam upravo ovo uradio. Sve zeleno oko mene. Dobrodošli u školu. Gde ćemo prekršiti sva pravila, ali nije tako lako. Ovo je lista svega što možemo da prekršimo, ali kao što vidite, svaka stvar košta i moraću pravim parama da plaćam. Kako bi pravio gluposti u školi? Ovo će biti preskupo i previše smešno. Šta bi ja sad mogao da uradim? Nastavnica me premestila u zadnju klupu skroz iza, gledaj ovo. Okej, stani. Ovo me neće sad sprečiti da pravim još veće gluposti. Pazite ovako sad. Platiću 30 poena samo kako bi se ispovraćao do sred časa. Ne, jeste videli ovo? Zašto nastavnica nije ništa rekla, nije me ni videla? Ona samo stoji i gleda kao, šta? Imam plan. Platiću 20 roboksa da odem u WC. Da vidimo šta tamo možemo da pronađemo. Znači upravo sam platio ovo, imamo minut u WC-u. A vi sada svi uništite like, jer ako to ne uradite, dobijete sutra jedan u školi. I to nije šala. Ljudi, evo nas u školskom WC-u. Okej, ovdje ima tako čudno i čudne stvari. Stani malo. Ovdje piše da koristiš kako sve treba, dobro, u redu. Možemo da kakimo ovdje. E, mislim da je sad sjajno vreme da se ispredimo, da se spremni. Znači, doći ćemo ovdje i vreme da prdnemo za 15. Ne verujem šta ja radim. I možemo da uzemo čip sredoto koji ćemo da se najdemo. Zato što na času logično ne smete to da radite. Imamo bukvalno ceo minut ovdje, tako da treba da vidimo šta sve možemo da pronađemo ovdje. Use code toilet. Možemo da iskoristimo kod toalet, to piše ovdje na ceduljici u WC-u. Okej, to ćemo sad iskoristiti, možda dobijem poene. Let, da vidimo da sam dobio nešto. Dobili smo 50 poena. Okej, idemo sad to odmah na času da potrošimo. Znači, ne znam zašto sam ja u poslednjoj klupi. O, što je neko uradio, jeste videli, neko je razbio sve. Pustio bombu. Okej, pazite ovako. Ja sam zaboravio domaći. Šta da uradim? Okej, morat ćemo brzo da ga uradimo. Šta treba da uradim? Da, ovo je istina, ovo nije istina. O, ja imam samo 10 sekundi, ljudi. Oh my god, čekaj, ja sam stvarno radio. Jabuka je voće, to jeste istina. Psi ne nisu. Šta je? Jao, ja ne znam šta znači ovo na engleskom jeziku. Okej, da li vidimo šta smo dobili? Nastavnica kaže, Dex, tvoj domaći. Jelo, loš. O, malo je besna. Dobili smo 0 poena trenutno. Okej, nastavnica, ja se stvarno izvinjavam. Ali sada ću da uradim nešto ludo, platit ću 50 poena da poludim od besa. Pogledaj ovo, razbijam bukvalno pod odavde. Au, šta radi ovaj lik, ljudi? Može neko da mi objasni šta on radi? On je napravio šurku. Okej, moram ja da igram. Jel mogu da igram ja nekako? Okej, ja igram trenutno. Platio sam 50 poena da ovo radim. Nas će izbaciti nastavnica zauvek iz škole. Platit ću 200 poena da hodam 1 minut, ljudi. Znači sad ceo minut mogu da hodam. Ha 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 ha. Kako su svi glupi, vidi, oni niko ne može da hodaju jer niko nema toliko poena. A sad ću da uradim nešto, ljudi. Doći ću ovde i bukvalno ću da se iskakim za 50 poena. Moram još jednom da nastavim. Ne. Šta ćemo još da ju uradimo, ljudi? Možemo da ju uradimo... Šta? Što ona radi, ljudi? Ne, vratilo me nazad. Imao sam samo 1 minut. Ova devojka trenutno igra ispred nastavnice čisto da pokaže da je najjača, ali to neće biti sve, ljudi. Ovi trenutno prave žurku, a ja hoću da platim 100 roboksa da postane pod lava, jeste spremni? To je bukvalo 1 euro u stvarnom životu. Idemo, 3, 4 sad, pod je lava! Ne! Ja ne verujem šta se dešava! Okej, brzo gore! Ja ne mogu da verujem, ljudi. Nastavnica ne može da izađe bukvalo u lavi, propada! Ne! Oh my god, napravio sam glupost. Okej, sad je sve nazad na normalu. Ko je to uradio? Odgovarat će. Okej, ja se izvinjam, nastavnice, možda sam ja. A ja bi sad istinski želeo... Ne, šta radi Billy? Okej, Billy hoće da bude u centru pažnje i on igra odavde. E, sad ćeš da vidiš. Ja ću da uradim još luđu stvar. Danas hoću sve para da potrošim do ovo. Možemo za 50 roboksa da gađamo nekog olovkama. Ovom liku se zabola olovka u glavu. Okej, platit ću da ustanem sa stolice. I onda će pogoditi nastavnicu olovkom. Oh my god, ja ću dobiti kaznu za uvek. Hodanje 15 sekundi, idemo sad nastavnicu da pogodimo. Bam! Jedno, čekaj, još. A, nisam ni jednom uspio da je pogodim, kako sam glup. Ajde sad, ne, kako sam glup, ljudi. Promašio sam 5 puta sa olovkama. Možemo da pustimo vatromet u učionici. Nema šanse, gledaj ovo. Upravo sam pustio vatromet, ljudi. Ljudi, ja ću da kupim poene pravim parama. Kupit ću 5000 poena. Au, ja nisam normalan. Ljudi, ja ću sve para potrošiti danas, meni nije dobro. On i Vuk Juroš nam šalju slike sa Rockfam kompletom. Koji vi sada možete kupiti na Rockfam shopu. U pitanju školski komplet. Biće još vrlo kratko na sajtu. Zato požurite i čim vam stigne na kućnu adresu. Pošaljite mi slike kao njih trojica da vas pozdravim u klipu. I ostavite subscribe da ne propustite kada vas pozdravim. Vreme je da gurnemo naš 100 iz besa. Ne, uradio sam to. Nastavnica je jako besna. Postoji mega fart, što to znači? Šta je ovo bilo? Ovo moram da uradim ispred nastavnice. Platit ću da hodam 15 sekundi i ispred nje ćemo da uradimo mega fart, jer se spremni. Idemo 3, 4, sad mega fart.
I bilo da sad moramo da pobegnemo iz škole. Beži, beži, beži. Oh my god, ljudi, uspio sam da pobegnem u hodnik. Yes, idemo sad negde gde nema nikog. Šta je ovo u mojoj školi? Ko si ti? Zašto si u gaćama u WC-u? Kako izgledali? Zatvorit ćemo se ovde da smislimo novi plan, ljudi. Okej, ne sme niko da uđe. What? Šta je neko iškrabao ovde? Sešćemo na WC šolju. Znači, treba nam sad novi plan. Kako da potpuno izludimo nastavnicu da nas zauvijek izbace iz škole? Možda imam plan. Postoji da kupite nešto gde eksplodira sve i desi se zemljotres u školi, tako da mislim da ću to sad uradim i mislim da se to plaća pravim parama. Ali pre toga, moram pod hitno da dođem ovde iza, ne znam zašto imamo golog lika u školi. Idi obuci se, glupane. Liku gaćeva, ble, ja ne verujem. Ovde je neka druga učionica gde nema trenutno nikog. Naravno da je neko iškrabao tablu. Pre nego što se vratimo kod naše nastavnice, ja samo želim još malo da istražim jer bukvalno nisam video ništa. Možemo da pokrenemo alarm za 30 Robuxa, kako mi uzima pare, može. Ajde da platimo 30 Robuxa, da krene alarm u školi. Krenuo je alarm trenutno, bukvalno su svi u panici, jel čujete ovo? Bežimo brzo gore negde, ja ne moram šta sam ja radio. Ja ću ovu školu uništiti pravim parama. Oh, okej, prestalo je. Ovo je učionica gde možete crtati, tako da praktično možete da uzmete ovo i da crtate šta god želite. Ja ću da napišem ovde sub i svako mora sad da ostavi subscribe jer sam ja trenutno iškrabao ovo u školi. Pa makar ostavite subscribe kad me izbace. Dosta ovog, neka ostane moj crtež, ej, moj logo obavezno moram da nacrtam i onda se vraćamo na naš glavni čas. Znači, ovde ide logo, šta ti gledaš? Došla neka devojčica da vidi, evo ga, nacrtali smo logo, ovo i sad idemo nazad na naš čas, ljudi, da se spremni. Idemo da izludimo nastavnicu. Dobre, ispred nastavnice sam i javi kako ću sad haos da napravim. Hajde malo da podrigujemo. Može još? Čekaj malo da puckamo prstima, da se nastavnica još više izludi. A što mi ne sedimo ka nastavnici? Vidiš da sam okrenut ka ovom liku tamo. Malo da se proderemo. Najčešće što ja stojim tačno ispred nastavnice. Što bi se desilo ako bi samo izvukli telefon odavde? Mislim, gledam u telefon i to je to. Nastavnica je rekla, spusti taj telefon. Vidite gore. Pogodit ćemo je papirnim avionom, ja sam spremni. Idemo avion. O, pogodili smo je upravo. Pao je avion ovde. A ovaj lik pravi nešto sa pizzom, lik pravi žurku ovde. Sklekovi, odmah sad, svi da radimo sklekove, ljudi. Gledaj ovo, ja sam vladno platio 50 poena da radim sklekove, ne verujem. Nemoj da me zezaš, mogu da sviram harmoniku. Usnu harmoniku. Nastavnica je previše besna. Nemoj da me zezaš, mogu da puknem konfete. Još, još konfeta. Hoću da napravim haos ispod mene kod stola. Nastavnica ludi trenutno. Možemo da lupimo glavom o sto. Oh my god, sve se trese. Ovo mi se svidjelo. Što znači helikopter, ljudi? Ja to mogu... O, što ja radim? Ja ne verujem. Nastavnica je previše besna. Ja sam postao helikopter odjednom. Oh my god. Sviđa mi se kako ova devojka trenutno predaje nešto o meteorima dok ja letim gore kao helikopter. Okej, to ima veze sa časom. Moramo još nešto, ljudi. Mega scream. Okej, sad se trenutno derem. Platit ću i mega fart. Da prdi mi da se derem u isto vreme. Oh my god, nastavnica je besna dva puta je rekla stani. Love party. Trenutno se svi smejemo. Znači ja trenutno ovde nešto radim dok nastavnica predaje i nikako se ne sviđa. Oh my god, šta se dešava? Šta znači baby party, ljudi? Ha, molim? A, ovo je kao neka beba žurka. Imam još 4000 poena, moram sve živo da potrošim. Polomit ćemo 100, to nisam do sad uradio. Čekaj, kako to da uradim 75? O, o! Ola, ja sam ga stvarno polomio i rekao sam, ups, pizza party. Ja ne mogu da verujem, ja sam izvukao pizzu i krenuo sam da plešem ovde ispred svih. Tex Rock, nisi zaboravio da je ovo škola? Pa možda malo jesam, ovo je zapravo žurka za pizzu. Ja ću sad da ustanem jedan minut i vreme da se iskakim ovde kod nastavnice, da mi bacimo jedan vatromet, da se preko toga smejemo. Mega love! Čekaj, čekaj, i mega scream ispred nje. I također ćemo da poludimo ispred nje. Oh my god, ljudi, ja sam najgori džak ikad. Pitala me da li je sve okej. Nije nastavnica, viš da sam poludeo. Okej, napravit ću još jednu žurku ovde ispred svih. Bla, bla, bla. Niko ne vera šta se dešava. I možemo da uradimo mega fart ispred. I da trčimo da bukvalno svi osete. Ajmo ovde mega fart ispred ovog lika. Ispred ovog, to je to. Ja ne mogu, ljudi. Svi su mirni, svi sede i slušaju. Ja sam samo poludio. Šta si ako uradim ovo? Alo, ja lupam nešto. Traži mi da uradim domaći. Okej, nastavnice, nije problem. Šta treba da uradim? Šta je sinonim za toplo? Warm? Okej, i da li je je... Šta ne razumem? Is yes not no? Ne, ne razumem ovo pitanje. Da li je ne, da, ne? What? Nastavnice, šta to znači? Okej, da vidimo da li je tačno ili nije. I... Tačno! Uradili smo domaći kao što treba. To mi reci bre, imamo još 3000 poena, moram sve živo da potrošim. Platio sam da trčim, tako da moramo nešto da uradimo. Stani, stani, stani. Žurka, baby party, au. Ovde se sad sve spustilo kao za bebe, čak i nastavnica ima ovo za bebe. Flašić svodi, vidi što je besna. Oh my god, nastavnica, ja se stvarno izvinjam, to jest ne, ne izvinjam se. Moram nekako da potrošim sve, sad ću sve da isklikćem da vidim što će se desi. Okej, poludeo sam. Trenutno mi je zadatak da probam da je pogodim olovka, jer prošli put nisam uspeo. Da vidimo da li ćemo uspeti sad. Ne, opet nisam uspeo. Ljudi, ovo ne radite u stvarnoj školi, molim vas.
Da vidimo. Ne, vidi, svaki put promašim. Ajde sad pogodi, malo u desno, malo u desno. Ovako, ajde. Ne, kako sam glup, ljudi, ja nikad neće pogoditi u životu. Pa da li me zezaš? A, pogodili smo upravo. Ne, upravo smo pogodili dva puta. Ok, još jednom, sve pojene sam potrošio samo na olovki, imamo samo 1000 i po pojena još. Ajde, ajde, ajde. Gledaj što je besna, tri puta sam je pogodio. Ok, nastavnice, ja se stvarno izvinjavam. Dobit ćeš i mega fart, beatbox. A, ok, možemo da beatboxujemo ispred nje. Shvatio sam da pravim parama možemo da platimo 19 roboksa i da odemo napolje. Ok, hajde to da uradimo jer nemam pojma šta će se desi. Čekaj. Izgleda će sad nas samo da pusti nikog više. Upravo smo izašli ispred škole. Šta mogu da uradim ovde? Ok, moram da se ispredim. To mi je sad cilj. Da se ispredim napolju dok sam. Ok, brzo. Pup! Ne mogu da verujem. Ok, ispredali smo se napolju. Možemo da pustimo vatromet da se ljudi pitaju ispred škole šta se dešava. Jedan, drugi vatromet, daj još dva, tri. Ajde još dok sam napolje, brzo, imam samo još minut. I možemo da uradimo još neke gluposti. Da poludimo i da gađemo olovkama ljude. Upa, ja sam najgori đak u školi, imam samo još 700 poena. Pokušavam sve živo da kliknem samo kako bih potrošio. Pazi ovo, imamo pizza party napolju i raketu koja leti gore. 70 para potrošio, sve mi je više zaključano. I ovde moram da završim. I uništite like sa drugi deo. Kliknite gore za sledeći video. Ne zaboravite da se vraćam i sada na šopu.